dobilo se šest, sad ideš, jedan, dva, tri, četiri, pet, šest, recimo da si stala na poziciji balon, znači imaš tri pozicije, balon, zvezda i... I se nalazite tu i tu i obaveštavate o nekoj poziciji. Imaš recimo poziciju munja, ona ti daje neko upozorenje, onda se vraćaš recimo nekoliko koraka u nazad. I imaš ovaj balončić, e to je nešto pozitivno, znači ideš napred i neku poziciju u zavisnosti od kartice šta ti ona bude poručila. Cilj igrice je doći na cilj, doći do finiša. E sad, doći do Leskovačkog aerodroma i otići avionom za Niš. Cijela igrica je osmišljena od nekih 30-ak ideja iz knjige 30 ideja za bolji Leskovac, a ona je produkt knjige 101 ideja za bolji, da Leskovac bude bolje mesto za život. Tako da sve jedno je iz drugog nastalo i međusobno se povezuje. Sad ja sam naravno koji sam s tehnikama za kreativno mišljenje i za neke druge tehnike za osmišljavanje metoda za bolje učenje. Tako da je meni bilo lako da ja to sklopim sve u celinu. Do ovde, on je završio igru i...